Na njima je komisarijatu i ljudima koji brinu o njima da vode računa da se ne mećaju toliko međusobno sa ovima koji su novo pridošli. Ovi koji su unutar centra, mislim da kontroliše policija još uvek, za vojska, da nema izlaska i ulaska, jer smo mi od prvog dana dali predlog mera da se zabrani ulazak i izlazak. S obzirom da je ulazak mora još uvek do punih, oni su već puni kapaciteta da o zdravstvenom stanju brine medicinska ekipa doma zdravlja Pirot i da kod pojave svake sumnje nas obaveštava. Prva priča iz migrantskog kampa je bila na početku rata, negde pre dve, tri nedelje, kada jeste stvarno bio jedan migrant ispunio definiciju sumnje na koronu, jer je došao iz Palestine, išao preko Grčke, Makedonije, nekih zemalja, jako iscrpljen sa temperaturom, teškom kliničkom slikom, i on je uzorkovan i bio je negativan. I dobro, mislim, to je bilo pre tri nedelje od klinike. Tako da i to je jedna situacija gde može da se desi, da se unese i sve preduzimamo da se ne unese virus.